Dobar dan, ja sam Milica Mihajlović, dobrodošli na moj kanal. U današnjem videu vidjet ćete kako se priprema musaka od plavog patlidžana. Sledi video recept i iznenađenje. Od sastojaka je potrebno so, crni luk, jaja, mleko, meso, brašno, začini, plavi patlidžan. Zagrijte šerpu, u šerpi ulje, dodajte crni luk i mešajte. Kada se luk proprži, dodajemo meso. Oko pola kilograma je meni bilo potrebno, ali ovo je zaista velika količina, pošto pripremam obrok za više ljudi, ali vi možete smanjiti količinu u skladu sa tim koliko ljudi očekujete na vašem ručku. Kada se meso proprži, dodajemo alevu papriku. Zatim suvi začin. Peršun. Da se sve lepo promeša. Nauljimo pleh u kome ćemo praviti našu musaku. Plavi patlidžan koji vidite sa strane sam iseckala, potopila u slanu vodu da slana voda izvuče gorčinu. To je tako stajalo recimo 15 minuta i onda sam prosula tu vodu, isprala plavi patlidžan i on se sad ocedila i sada ga valjam u brašno. To se sve poređa, znači pola količine koju ste pripremili plavog patlidžana stavite na dno vašeg pleha, zatim poređajte fil od mesa. I dok sam ja to tako ređala, vidite šta se desilo. Kako me ometaju moji ukućani. Aha. Evo, moj sin je doneo jedan maslačak. Hvala ti, sine, ljubite mamu. On je mami doneo cvet. Tata ga je nagovorio da upadne u sred videa. Evo, sa strane se nalazi još jedan cvetić. Kada poređate meso, znači dodajete još plavog patlidžana, isto valjate u brašno, zatim nalijete sa smesom od mlijeka i jaja, to se peče u redni zagrevanoj na 180 stepeni. Vidite kako izgleda lepo musaka kada se ispeče. Ja sam sada presekla za vas da vidite kako to izgleda. Zaista je specifičnog ukusa. Ko ne voli plavi patlidžan, bolje da napravi nešto drugo za ručak. Ko voli, mislim da će mu se dopasti, da je recept zaista dobar. Ukoliko vam se dopao ovaj video, prijavite se na moj kanal, lajkujte, delite ovaj video sa svojim prijateljima i ostavite mi neki komentar kako vi pravite ovu musaku i da li je pravite. Puno vas pozdravlja, vaša Milica Mihajlović.